Кој е био Сотона, нек му ставе котона. А котон то ти е он, тој е материјал за Тексас. Аха. Котон, то ти е. А мислиш памук? Па не знам како. Јесте памук. Али то се зове котон. Памук. Али то е на енглеском котон, а? Јесте, памук. Јесте на енглеском. Па писало оно као котон 100%. Да. И више ништа није. I ništa ne verujem više, ni koliko posto, ni više ništa ne verujem. Ni to nije istina, tako je. Sve laže. Evo i čari ove epizoda, nema ih više u 16h na prvoj, nego u 1.20 noću. Ja kažem sebi, šta bi ovo, ja hoću da gledam i ne da mi se. Hoćeš da gledaš veštice? Da. Znaš da gledaš veštice? Pa ne, one se bore protiv ovih loših. Tako je. Viš, kako su me, ono... Obmana. Pazi, ono, dali su mi da gledam u 16h i za jedan put ubacili neku novu seriju, a pre toga ima jedna serija turska, pa ubacili neku drugu. Ne razumem, to samo da ja ne bi gledao. Baš su ono... Pokvarili su. Pa, sve se u aprilu desilo. Evo kako sam ja udario u ponedjeljak, već u sledeći ponedjeljak već su ubacili, znači u drugi ponedjeljak već su ubacili to drugo. A, znači... April je. Znači, kako, mislim, baš su ono, kako, pazi, ono, namerno su to uradili. A pre nije bilo tako, sad su se namerili, ono, sad su se žestoko, ono... Eto, možda će u martu biti super. U maju, misliš? U maju, da. Evo je prvi maj. Prvi maj, dan... Možda bude bolje. Evo, prvi put da, evo, prvi maj krenulo mi bolje. Baš mi je drago. Evo i s vama isto pravim klip, hoću da širimo ljubav za dž. Širimo ljubav uvek, a ne rat. Rat je skup. Kaže, ko ratuje, taj je ratnik, ali treba biti ratnik, ali i svetlosti, a ne tame. Tako je. I stvarno... Ti si neki ratnik svetlosti. Jesam. Ja ovo je stvarno... Ovo je pravo, ono... Kad nađeš spontano nekog čoveka i kad se ispričamo onako, ono, jedno što će biti, kad ćemo se opet sresti, to je sad, znaš ono... Srešćemo se, nekad. Ja bih voleo. Nekad. Vi ste mi nekako... Pa eto, srešćemo se. Niste ono nervozni, niste ono, znaš ono, ima ljudi koji su nervozni, vidi se, to se osjeti. Je, i nemaju strpljenja. Nemaju, pa sve kao priča s tobom, pa kao... Pa moram da idem, pa gde ćeš čoveč? Tamo si došao ovde. Da. Znaš ono, svi nešto iz, ono, pa šta ćeš, ono? Izvuče se, jel da? Da, svi misle da je tamo nešto bolje, ono, da tamo više sunca ima. Uvek je trava s druge strane zelenija. Ali ne znaju da provedeno vreme sa mnom je mnogo kvalitetnije. Korisno. Ja mogu... Nijemo baš mi prija razliku. Ja edukujem ljude i stvarno... Jeste. Evo neka deca bila tamo, kažu da si super, da neki klinci, ono. Klinci, da. A baš kažu, super si, ono, i mislili smo na tebe i... Ja! I kaže, dobro je bilo na Ušću kad si bio i baš mi kaže, pričali o tebi i tražili smo te. I oni išli za mnom, ono, da me pozdrave, da. Super. I oni zvala ih majka da idu kući i... A viš kako to, bez veze, daš nekome slobodu, u stvari mu uzmeš, ono. Kaže, moraju da idu da je... To je ono... Ali troje, njih troje, nije svaka sama, nego njih troje idu zajedno. Aha. Znači, štite se. Ali ako su bili mali... Oni su sad mnogo mali, ne znam, ono, možda peti razred, šesti. Ali su, znaš kako su onako... Zajedno. I fini, ljubazni i kapiraju me. Kako su zajedno. Znači ono, nisu me gledali materijalno, ono, nego prijajim to što sam ja s njima i što, znači ono, vide u meni tu iskru i kaže dobar si čovek. Pa jes. Pa kad dete to prepozna... E, onda je to pravo. Da. I pas. I pas kad dođe da te mazi, to znači si dobar čovek. Ja sam pokazao. Mislim, mazio pse. Jesam. Evo, bio sam kod nekih drugara i ja kad dođem,
pas dođe ovako, pa skakuće, pa... I oni kažu, neće ko svakog. Znači, to vidiš. Znači... Jedan je kale. Jedan je kale. I ti si, kako zoveš ti? Milica. Jedana je Milica i? Luka. Luka, evo, Milica i Luka. E, ali stvarno, ovo je za kaže... Za pamćenje. Za pamćenje, ono. Kaže, šta će ti ovo materijalno ako u duši nisi srećan? Slažem se. Jer svi moraju prodaju dušu đavolu da bi uradili nešto, a ono u stvari izgubiš sebe i u stvari budeš... Svoje ja. Da, i budeš rob. Rob. Da, društva. Da. To je najgore. E, ja volim slobodu, pa makar me niko ne shvatio. A to je jedino što sam tužan, što sam neshvaćen. A ne zbog sebe, nego zbog njih. Eto, vidiš. Ja to sam učinio zbog njih, a ne zbog sebe. Oni opet ne shvataju. Da, ja sam se žrtvovao zbog njih. Da. Ja sebe ne vidim ništa, ja sam nebitan, ono. Znaš, ono, ja sam samo odradio ono što drugi nisu hteli. Ili nisu umeli. Ili nisu umeli. A to je toliko lepo, neobjašnjivo. Najlepše se osjećam kad činim dobro. Da. I to ljudi treba da urade, to je iz srca. To kad učiniš, to ti je... Ma kakvi, ne treba ti ništa. Samo ljudskost, ono. I da uzvratim. Da. I da ne treba pare, ne treba ni zgrade, ne treba ništa. Samo jedna plemenitost, jedna ljudskost, jedna nesebična, ono, kad daješ nekom džemper, daj. Znaš, ono, daj svoj džemper. Tako. I kaže, evo, izvoli, ono, znači, od srca. Od srca. I onda će i njemu biti dobro i tebi. Jer poenta je u davanju. Evo viš, ja dajem vama snagu, dajem vam podršku, dajem vam ono, ja se dobro osjećam. Baš mi je drago. I mi se super osjećam. Baš ono, ja, stvarno ste me ono oduševili, ono. Ono, energija iz kosmosa, ono. Ja mislim. Majke mi. Sudbina. Ja mislim da je to sudbina. Da. Kaže, nije uvek petak, dan, to jednom nedeljno, ali, eto, barem 1. maj je pokazao da je bolje. Bolje. Od jutros mi je 1. maj. Viš da je april, ono, četvorka. Znači, opasna. Znači, trebao bi da sedim kući, a ne mogu kad moram da radim, ono. Moram da se borim. Možda se boriš, bez obzira. Jutro ustajem u 5, idem na pijacu, radim. Da ne kažu kako si ti lenj, kako ono... Nisi ti lenj, čoveče. Ja hoću da radim, samo, na primer, nekad nema šta. Ali ako ima, ja hoću da odradim. I bolje se osjećam kad radim. Ustanem u 5 ujutru i idem na pijacu i super. I zdrav sam. Jesi. Tako treba, brate. Evo i vozim biciklo i to je zdravlje. Zdravlje, brane! Kaže, u zdravom telu zdrav duh, kako kaže ono Branko Kockica. Brane!